Ako ste ovih dana pratili naš portal, mogli ste da saznate informaciju koja je za nas Piroćance u svakom slučaju veoma značajna, a mi ovde koji radimo u ovom radiju, radujemo se svakom uspehu bilo koga od naših ljudi, a pogotovo naravno svakom uspehu mladih Piroćanaca, ajde da suzim sve to, mladih pirotskih sportista. Posle Nikole Đurđića koji se otisnuo u svet i igra u Evropi, drugi naš momak koji se ovih dana nalazi u Turskoj i koji je, mi se nadamo, pred potpisivanjem ugovora je Nemanja Kuštrinović, koji je iskoristio jedan fin povod u svojoj porodici da ova 2-3 dana provede u svom rodnom gradu. Nemanja, dobar dan i dobrodošao. Dobar dan, hvala na pozivu. Dobro, ajmo da krenemo od početka. Odakle ideja, ko te je preporučio, to je fudbalski klub Ankara Guč. Ja sam se malo interesovao, to su dva kluba, Ankara Spor i Ankara Guču, otac i sin su vlasnici. Kako je došlo do toga da ti odeš tamo? Pa sve se desilo nekako slučajno. Jednog dana sam dobio poziv od menadžera koji je pratio neke moje utakmice, video šta znam i ponudio mi da odem u Tursku na probu, u Ankara Guč. Ja sam pristao na to, zatim je stigao poziv od kluba na mail. Sve smo završili to oko karte, smeštaja, sve sam bio upoznat i tako sam otišao tamo na probu. Nekako smo mi, ajde tako da kažem, stariji, i tvoj otac naravno i ljudi u klubu, malo strepili, ima toga, menadžeri odvedu pa se onda ne zna tamo šta će se dogoditi i tako dalje. Koliko imamo informaciju, poziv je bio ozbiljan, primljen si tamo ozbiljno, plaćeni troškovi puta, smeštaj i tako dalje, tih prvih 7 dana tog nekog probnog treninga. Kako se je to proticalo? Pa da, to je veoma ozbiljan klub. Naravno, postojali su još neki ljudi, ali ništa nije bilo konkretno. Ovaj čovjek se javio, bio je dosta konkretan, ozbiljan i video je u meni nešto, verovatno, i poslao me tamo. Kada sam stigao tamo... Jesi putovao sam, niko ne išao s tamo? Da, sam sam putovao. Dobro. Bilo je veliko iskušenje za mene, pošto prvi put odlazim van zemlje. Druga zemlja, drugi ljudi, druga kultura. Ankara, veliki grad, Turska, velika država. Da, ali igrači, stručni štab, svi ljudi kompletno su me primili veoma dobro. Ja sam bio zadovoljan, veoma zadovoljan. Naravno, uzvratio sam od prvog treninga maksimalnim radom i trudom i pokazao sam ono što znam. Posviđao sam se treneru prvog tima, kao i ostalim ljudima. Ko je trener? Ne znam tačno ime. Dakle, Turči. I svim ljudima u klubu. Veoma su zadovoljni sa mnom. Sada pustili su me ova 3 dana da budem u Pirot, u svoj rodni grad. Zatim ponovo odlazim u ponedeljak u Tursku. Nastavljam da radim. Trenutno još nije ništa konkretno, ali nadam se da će uskoro biti. Oni su ti platili to putovanje. Da, sve. Ti si u treningu tamo sa njima i imao si već i jednu trening utakmicu. Da, to je bilo juče. Imali smo prepodne trening, zatim popodne smo imali tu utakmicu. Ja sam odigrao drugo poluvreme. Koliko sam mogao, odigrao sam najbolje što sam mogao u tom trenutku. I nadam se da su treneri zadovoljni. To je bila trening utakmica. Tvoj prijatelj Miloš Đorić nam stalno šalje informacije, na čemu mu se zahvaljujemo. To je bila trening utakmica dva tima. Da, prvi tim, prvotimci koji igraju tu ligu i drugi tim. I to je to. Da li si ti jedini Srbin tamo, odnosno fudbaler sa strane? Da, pored ovog Marka koji je, nažalost, od njega nije prošao. Vratili su ga u Niš i ja sam jedini tamo Srbin. Šta igraš po boku, ono što tebi odgovara? Da, desno krilo.
Kao što sam i odigrao. Da. I šta su oni rekli, vraćaš se ovde i kakav je dalji plan? Naravno želimo da se napravi ugovor. Kakav je dalji plan, ostaješ, kad počinje kod njih prvenstvo, sad su u treningu? Prvenstvo kod njih je već u toku. Već su odigrali prvo kolo. Ovog vikenda igraju drugo kolo. Ja odlazim u ponedeljak, nastavljam sa radom i vidjet ćemo konkretno šta ćemo se izdogovarati. Ankara Sporo igra prvu ligu ili super ligu, Ankara Guču igra, koliko sam ja razumio, drugu ligu, ali gledao sam stadion, velelepan, uslovi fenomenalni. Da, imaju stvarno veoma dobre uslove, puno terena, kvalitetnih terena, dobri su stvarno uslovi za rad. Oni su trenutno prvi u toj ligi i imaju tendenciju da uđu u viši rang. Da. Dobro, znači rekli su ti da se vratiš i kakav je plan? Šta očekuješ? Još koliko će te držati? Odnosno, kad će se definitivno znati da li Nemanja Kuštrimović odlazi iz Pirota ili će se vratiti do daljeg ovde? Pa ja mislim da će se toku sledeće nedelje sve znati. Su oni govorili, u Radničkom su naravno voljni da te puste, očekuju razgovore dva kluba, predstavnika dva kluba, kako bi situacija se potpuno, da tako kažem, pojasnila, jer sigurno da je značajan Radnički tematični klub, ovde si, da tako kažem, prve fudbalske korake napravio, stekao svoje ime i u svak slučaju pretpostavljam da ti je značajno i da i Radnički od tebe, da tako kažem, nešto dobije. Pa naravno, to je naravno, to stoji, znači Radnički mora da dobije neki novac za mene, ukoliko oni žele da tamo igram. Reci mi sad tamo, ko je, da tako kažem, tvoj čovjek, menadžer je u Beogradu, nije u Turskoj, ko štiti tvoje interese, odnosno ko je uz tebe tamo? Ti ne znaš turski? Pa ne znam turski, ali tamo postoji jedan koordinator za sve mlađe selekcije. A ima ga na slici na portalu? Da, on mi pomaže puno toga, sa njima najčešće razgovaram. Inače, pomoćnik mog menadžera i on mi isto pomaže. Dobro, čemu se nadaš? Pa nadam se da ću ostati. Dobro, Nemanja, hvala ti što si svratio. Pretpostavljam da ću se danas vidjeti sa tvojim klubskim drugovima. Ovde ide fina priča o tebi, svi smo naravno zadovoljni da se ovo prođe onako kako treba. Želimo ti da odeš u Tursku i da se ne vratiš, odnosno da svratiš samo sa potpisanim ugovorom i da počneš da daješ golove onako ako si ih dao ovde. Hvala vam puno. Srećan put, evo ti ruka. Hvala.